Povodom Dečije nedelje Narodna biblioteka Đura Jakšić iz Petrovca na Mlavi organizovala je druženje sa Dejanom Aleksićem. Ovo nije vaše prvo gostovanje u biblioteci Đura Jakšić u Petrovcu na Mlavi, ali u svakom slučaju dobrodošli i hvala što ste se odazvali ovoj akciji u Dečijoj nedelji. Šta se danas radi u biblioteci i šta će danas deca imati prilike da čuju i da vide od jednog pisca koji piše baš za decu? Susret sa živim piscem, da. Nisam prvi put u Petrovcu, ali rado dolazim. Ovo je jedna od bolje organizovanih biblioteka u kojima imam priliku da gostujem. A susreti sa decom su uvek inspirativni za mene kao pisca, a verujem i za decu kao čitaoce, jer taj susret i ta interakcija koju mi ostvarimo su zaista od neprocenjive vrednosti. Ja sam od onih pisaca koji vole na takvim susretima ponešto i da nauče. Nisam tu samo da deci nešto pokažem, da decu nečemu podučim, već i da primim od njih neke određene ideje, da oslušnem šta je to što oni vole da čitaju, šta bi voleli da im pisac kaže, šta očekuju zapravo danas od književnosti. Nekako kad kažemo književnost, ako govorimo jezikom školske svakodnevice, kad pomenemo lektiru, ne možemo biti neiskreni, pa da ne kažemo da se deca pomalo i naježe na lektiru, jeli? Zato što sve ono što je obavezno, sve ono što je pod znakom moranja, nije uvek i najpoželjnije. E, ja kao pisac imam ideju da decu uverim da je književnost i zabavna, da književnost nije samo nekakva školska obaveza i da kroz književnost mogu da ostvare vrlo lepu avanturu duha i kroz to čitalačko iskustvo zaista osete zadovoljstvo. Danas će biti prilike da čuju neke moje priče, pesme. Ja kao pisac volim da se dosta služim humorom, to je supstancijalno važno u književnosti za decu, on se koristi na različite načine, a moj način je onaj koji je ustanovio jedan soj naših pisaca i pesnika za decu, koje karakteriše, njihovu poetiku karakteriše nonsens, nilirizam, dakle poigravanje sa smislom, jezički kalamburi, poigravanje sa logičkim obrascima. Kad sve ovo kažem, vi naravno odmah shvatate da je reč o Dušku Radoviću i piscima koji su izašli iz tog njegovog, kako se obično kaže, Šinjela, Vlada Andrić, Stojisavljević, Ljubivoj Ršumović, Moša Odalović i drugi. Ja sam, eto recimo, nastavljač te vrste poetike, jer sam to voleo kao čitalac, kao dete, a evo kao stvaralac pokušavam da dodam neki svoj lični pečat toj poetici. Znamo da je to tako štivo jako zanimljivo, jako inspirativno i može se pisati do, da ne kažemo, do besvesti. Da li ste se upustili možda u neku avanturu da pišete nešto ozbiljnije? Ja već imam 10 knjiga pesama za odrasle, uslovno rečeno, a nekako me identifikuju kao pisca za decu zato što stvaralaštvo za decu, bilo da je reč o književnosti ili nekom drugom stvaralaštvu, pobuđuje malo drugačiji, naročiti publicitet. Dakle, pišem i za odrasle, ali sam nekako vidljiviji kao pisac za decu. Da li se priprema nešto novo? Ja uvijek radim na nekoliko rukopisa i na više polja. Kada govorim o književnosti za decu, pored poezije i kratkih priča, pišem i romane i dramske tekstove koji se izvode na scenama različitih pozorišta, a u književnosti za odrasle za sada samo poeziju. Ali dobro, mislim, znate kako, pisac može da bude mlad i do 55-60 godina. To je privilegija kad se bavite književnošću. Kažu vam, pogledajte, mlad pisac je tako uspešan, a ja evo 47 godina. Ali dobro, ajde da kažemo da nije jedina korist od književnosti to što se vi ostvarujete kao ličnost stvarajući, već i to što možete da se kategorišete kao mlada osoba, iako formalno i niste baš mladi. U susret Dečijoj nedelji, koja je sledeće sedmice, nadam se u Narodnoj biblioteci Đura Jakšić, gost nam je Dejan Aleksić. Direktorka, šta se danas to dešava u biblioteci, šta će deca imati prilike da čuju, da vide i šta ste vi to sve pripremili i koji su nam razredi danas u biblioteci? Pa pre svega dobar dan vama i vašim gledalcima. Danas, kao što ste rekli, gost je Dejan Aleksić, inače Dečiji
pesnik i mi smo već imali prilike da nam Dejan bude u gostima povodom obeležavanja Svetskog dana književnosti, dečje književnosti, ja mislim pre 2 godine, nisam sigurna, i zaista smo uživali svi ovim, ove nedelje zapravo obeležavamo dečju nedelju, to jest u susret dečjoj nedelji smo pozvali Dejana i zaista očekujemo jedno sjajno druženje jer je on izuzetan animator, izuzetan pisac i mislim da će deca uživati jer su oni iskazali želju da ga ponovo pozovemo u našu biblioteku. Danas su sa nama učenici 3. razreda osnovne škole Bata Bulić iz Petrovca i njihove učiteljice Tanja i Danijela, kojima se ovom prilikom i zahvaljujem.